set, jedan ovaj za Igor. Malo i šok, razumiješ, jer ono za mene, znaš što ne znam. Ajmo!
da. Ja nastavljaju i Anastasije i te. Bravo. Drugog seta, prvi je dobio Igor 6-1.
Došao Prodanović, tata. Evo nema iskustva s tim. Došao isto. Došao Prodanović, tata. Snimaš. Bravo, bre! Nema veze, nema veze. Idemo bre, bravo! Jel dva da? Tako, tako je bre. Oni bi su primili potom. Bravo! Bravo! Bravo, bre! Bravo, Malena! Dobro, dobro. Sve je to okej. Okay. Sve je okej. Okay. Idemo dalje. U, lepo. Tako je, bre, tako je. Ne padaj, ne padaj. Bravo!
3-2 za Anastasiju. Gracias. Атакам. Za Anastasiju u prvom setu. I to biš važno.
Bravo. Kurt Anastasije i te je sad zato prosim. Sad lopta tamo. Za? Za Anastasiju 5-3 i vodi. Mislim, bez ljutnje. Stavno, znaš, moraš malo razmišljati da... Bravo. Nema veze. Nema veze. Pa čini mi se da je 5-2 za Igora, čini mi se, ali sve mi promiče, jer idem i ovam i tako. Krsto, koji je rezultat? 4-3. Drugi set, 4-3 za Igora. Četiri. Pomeri loptu. Pa kako je pre?
Bravo! 3-0. Igra. 3-0 za Teo u drugom setu. Za Igora u drugom setu. Tako je bre! Ništa ovo nije uradilo, ovo ovo izgrešilo. Bravo bre! Tako je bre! Tako je! Tako je bre, tako je. Ne gurka. Dobre, bravo! 4-2 za Teo, drugi set. Tako je, bre! Bravo. Šta zove? Tako je!
Tako je, bre! U generaciju. Mi smo... Bravo! Bravo! Bez vada su neki čite. Bravo, bre! Bravo, najbolje lodira. Znaš, ja pitaj tamo. Džoko, možda bolje znaš. Ranije. Sad će biti. Ide. Hvala da izbimo ritem nešto se. Da, zna da promeni, to je to. A vas se ušančilo. Tišina! Bravo! Pametno igraj, čovječ. Pametno igraj. Šta si se raspala? Pametno igraj, čovječ. Učinje meč, taj break, igra se do desu. Tako je, bre! Jadam, jadam. Tako je! Tako je, bre! Vidi vas za Anastasiju. Tri. Četiri, tri za Anastasiju. Tako je! Pet, tri. Tako je! Tako je, bre! To je to!
Dobre! Dobre! Thank you.